Dobroveče, vi gledate otvoreni ekran televizije Kanal 9, moje ime je Milan Kođo. Napuštene životinje, pre svega psi i mačke koje žive na ulicama našeg grada, nisu igrom slučaja zalutale, nego su se tu našle zbog neodgovornih vlasnika. Rešavanje problema neodgovornog vlasništva do sada se niko nije ozbiljno bavio, a sa druge strane su građani koji su iz najbolje namere hranili životinje na ulicama ovog grada, kršili su istovremeno propise definisane u gradskoj odluci o držanju domaćih životinja. Osnivanjem javnog komunalnog preduzeća za higijena i veterina, postupanje prema napuštenim životinjama dobija nešto pozitivniji kontekst, ali neke sporne stvari ni dalje nisu rešene. Udruženja koja se bave zaštitom životinja, ali i građani koji samoinicijativno pomažu napuštenim psima i mačkama, godinama traže menjanje propisa. Na vidiku je rešenje koje bi trebalo da donese i konačne pozitivne promene. A o čemu se tačno radi, razgovaram večeras sa mojim gošćama. Sa mnom su Marijana Mutavčijeva iz udruženja HMM i Milena Brkljačić iz udruženja za zaštitu životinja SPANS. Dobroveče, dobrodošli u otvoreni ekran. Dobroveče, hvala na pozivu. Hvala na pozivu. Evo, ako pogledamo nekoliko godina unazad, šta je ono što su vaša udruženja uočila kao ključne probleme u ophođenju prema napuštenim životinjama? Mislim i na nadležne, mislim i na sugrađane. Pa ovako, znači mi smo pokrenuli ovu inicijativu pre svega da te gradske odluke promenimo i uskladimo sa zakonom. I to su odluke koje se tiču hranjenja napuštenih životinja, to jest gradskih životinja, i odluku o uređenju grada koja u stvari definiše, koja bi trebalo da definiše postavljanje tih kućica. U smislu, znači, da im obezbedimo neke osnovne stvari u obezbeđivanju njihove dobrobiti. Znači, treća stvar koja je ovom inicijativom obuhvaćena je i uvođenje staratelja u program kontrole i smanjenja populacije napuštenih pasa i mačaka na teritoriji grada Novog Sada. Znači, to su tri stvari koje se jako nadovezuju jedna na drugu. U stvari, najbitnija i najosnovnija je ta treća stvar, a tiče se uvođenja staratelja, koja praktično podrazumeva i smeštaj i hranjenje napuštenih životinja, to jest gradskih pasa i mačaka pre svega. Jer napuštene životinje, to je jedan izraz koji je prihvaćen u zakonu i u našem pozitivnom zakonodavstvu. Međutim, mi imamo situaciju da nisu napuštene životinje samo napuštene životinje, jer kad prođu program sterilizacije i kastracije i kada se vrate na svoje stanište, one postaju gradske životinje, to je gradski psi i gradske mace. One su registrovane na upravu grada Novog Sada i to znači više nisu napuštene, nego naše novosadske mace i psi. Svih nas? Svih nas, zato što gradska uprava jeste neko ko je definisan u registru, to jest u bazi podataka, ali u suštini svi mi bi morali da se bavimo njima i da brinemo o njihovoj dobrobiti zajednički. Znači, ne očekujemo od svakoga da se bavi, ali omogućiti barema onima koji su zainteresovani i koji žele da učestvuju i da se angažuju, trebamo omogućiti baš promenom tih odluka. Detaljno ćemo razgovarati o tome tokom emisije. Milena, kakva su vaša zapažanja i zapažanja volontera iz SPANS-a? Mi smo svakodnevno na terenu jer smo onako u osnovi terensko udruženje i ono što moram da kažem jeste da i mi, a i mnogo naših sugrađana sve ovo vreme hranimo napuštene životinje na ulicama i u neku ruku svi smo mi njima staratelji, samo što to nije definisano i treba da se nekako stavi u neke okvire da znamo, da imamo pravila, da znamo kako se ophodimo i da onda na obostrano zadovoljstvo i ljudi i životinja to funkcioniše onako najbolje kako može, a najbolje će funkcionisati nakon što se dogovorimo i vidimo šta je ono u stvari što je potrebno i nama i njima. Zašto se dijalog sa nadležnim institucijama, evo i sa nadležnim javnim komunalnim preduzećem za higijenu i veterinu, vodi tek sada? Ima 3 godine kako je to preduzeće osnovano, gradske odluke su donesene još u periodu i pre toga. 2010. konkretno ta odluka je doneta o
odluka o... Ta sporna odluka o držanju domaćih životinja. Držanju domaćih životinja na teritoriji grada iz 2010. Nije to prvi put. Prošle godine, tačno u ovo vreme, smo koleginica iz Fondacije za razvoj domaćinstva i ja uputila jedan dopis, ali na taj dopis nam nije odgovoreno. Znači, nije bio ovako formalan, znači u smislu inicijative, ali nije da nisu postojali određeni koraci ka promeni tih odluka i uvođenja starateljstva. Takođe, direktor Aleksandar Bursać je na nekim sastancima ranije govorio o uvođenju hranitelja životinja. Ja mislim da je on podnao inicijativu 2015. koliko smo obavešteni, koliko nam je rekao na tom sastanku. Međutim, on nije dobio nikakav odgovor. To je vrlo slična inicijativa s tim što je njihova ideja bila da se naprave hranilište za napuštene životinje, međutim, nama se to nije dopalo, učestvovao je i Spas na tom sastanku, ja sam bila prisutna, nama se to nije dopalo zato što bi ta hranilišta bila locirana na jedno mesto i tu bi se skupljao jako velik broj pasa. I bilo bi vremenski ograničeno kad mogu da... Vremenski ograničeno, što smatramo da nije dobro za građane, da se veći broj pasa okuplja oko hranilišta i sad smo se usaglasili da je naš predlog da situacija ostane ovakva kakva je. Takođe, ta hranilišta i hranu u hranilištima bi zoohigijena dobavljala, u stvari snabdevala. Međutim, smatramo da je mnogo bolje da ostane ovako kako je, da građani o svom trošku dobrovoljno to rade. Jer kad bi bilo neke hrane, znate, to odmah dovodi i neku zloupotrebu i ne znate, vi ne možete da iskontrolišete da li je tu hranu baš zaista pojao neki pas ili je neko se prijavio da bude staratelj samo zato da bi imao pristup toj hrani. Jednostavno, tako nam je, pa smo vrlo realno sagledali sve probleme, a da bi bilo idealno da zoohigijena finansira ishranu gradskih pasa i mačaka, tako bi i trebalo da bude po zakonu, praktično oni su vlasnici, grad je vlasnik tih pasa i mačaka, zoohigijena je neko ko treba da brine o tim psima, komunalna služba koja treba da brine o tim psima i mačkama, ali mi smo predložili da situacija na terenu bude bukvalno ovakva kakva je, samo da se staratelji uvedu u jedan sistem u smislu da budu evidentirani u Gradskoj upravi za komunalne poslove i da se tu evidentiraju i psi koji su im dodeljeni na staranje. Znači, sa brojevima mikročipova i ograničili smo neki broj kao što je u Beogradu, na 5 pasa, znači jedan staratelj može da brine o 5 pasa i o 10 mačaka. Mislim da bi bilo nerealno da se ta briga vodi o više životinja, ali nerealno je da neko postigne da isprati sve to ukoliko bi broj životinja bio veći. Razjasnit ćemo pojam staratelja. Evo, Milena, da. Pa, hoću kažem da bi situacija ostala praktično ista. Ljudi koji žele da se brinu o gradskim psima, koji su na našim ulicama, bi kao i do sada hranu finansirali sami, onoliko koliko žele i mogu. I to ne bi bilo dodatno opterećenje za gradski budžet, a ipak bi doveli do nekog reda u cijeloj ovoj priči. Dakle, šta bi se ovde sada konkretno promenilo? Promenile bi se odluke, pojedini članovi koji su ovo smatrali prekršajem, ovaj put bi se brisali ili bi šta da? Odluka o držanju domaćih životinja, mi smo tražili da se obriše taj član u kom je zabranjeno hranjenje na javnim površinama. Znači, to je što se tiče te odluke o držanju domaćih životinja, da se u ovoj odluci da se dopuni odluka u uređenju grada Novog Sada, da se definišu kućice, da se dozvoli njihovo postavljanje i da se u program mera unese i to, da se unesu i staratelji kao još jedna komponenta u program. Ko pokreće ovu inicijativu, osim vaših udruženja? Osim naših udruženja, to je još 7 udruženja koji se ne bave isključivo zaštitom dobrobiti i zaštitom životinja. Znači, to su ovako Novosadska biciklistička inicijativa, Volonterski centar Vojvodine, Udruženje za zaštitu i proučavanje ptica Srbije, Čuvari kampusa,
omladinski centar CK13, Novosadski humanitarni centar i Fondacija za razvoj domaćinstva. Znači, to sve su, ste ih nabrali. Sve sam ih nabrala, da ne bude ljutnje. Znači, to su udruženja koje imaju jedan zajednički imenitelj koji teže ka jednom humanom društvu. Znači, to nisu isključivo udruženja koja se bave zaštitom i zaštitom dobrobiti životinja, mada mnoge od njih imaju i to u svojim ciljevima i u svom programu. Vi ste nekoliko puta do sada u tokom emisije pomenuli staratelja, to je nova kategorija. Rekli smo kako će otprilike sve to funkcionisati, međutim, ko će ih obučavati, gde treba da se prijave, a kako ste to zamislili? Ajde da malo detaljnije govorimo o tome. Evo, naš neki predlog, za sada je to na predlogu, znači ukoliko se osnuje ta radna grupa, na njoj bi trebalo da se razgovara o tome koji su najbolji načini. Naš neki predlog je da se staratelji zavedu u bazu sa svojim ličnim podacima i da se zavedu u bazu i psi ili mace o kojima oni brinu preko mikročipova. Kako da kažem, obaveza staratelja, uslovno rečeno obaveza, bi bila da vode računa o psima i macama o kojima su odlučili da brinu. Oni su ti koji bi trebali da usko sarađuju sa zoohigijenom, da im javljaju o pridošlim životinjama, onima koje nisu sterilisane ili kastrirane, da im javljaju da je isteklo godinu dana od vakcine koju inače psi i mace u našem gradu dobijaju uz kastraciju i sterilizaciju, dobijaju vakcinu protiv besnila, koja je kod nas obavezna da se revakcinišu psi na godinu dana. I njihova obaveza bi bila da ih hrani, da prate njihovo zdravstveno stanje i ukoliko ima nekih potencijalnih problema, ako primete da se bilo šta dešava sa životinjom, oni u saradnji sa zoohigijenom treba da postupe onako u cilju njene dobrobiti i u cilju dobrobiti građana Novog Sada. Rekli smo najviše pet životinja mogu da brinu. Vi, pretpostavljam, već imate ideju ko će biti staratelj. To su ljudi koji se već sada su na neki način uključeni u staranje i brigu o gradskim psima i mačkama. Da li ima i novih zainteresovanih koji se raspituju s obzirom na to da je priča o ovoj inicijativi već pomenuta u medijima i da evo već nekoliko dana se govori o tome? Znate kako, svaka zgrada ima svog nekog dobročinitelja za životinje oko te zgrade i ja stvarno ne znam da li postoji jedna zgrada gde ne postoji građanin koji brine o životinju. I uvek ima onaj jedan koji zove komunalnu policiju. I uvek, znači, i uvek je to rat između jednih i drugih. Staratelji su jako bitni da rade i na terenu na senzibilizaciji građana. Znači, da na prvu loptu se ne svađaju tako, nego da jednostavno ih upute zašto je to dobro da taj pas bude baš tu. Ja imam jedan jako dobar primer iz zgrade u kojoj sam živjela ranije. Sada sam u centru, tako da nemam tih u centru, u suštini nemate puno pasa koji su stacionirani i maca, ali ovo je na Limanu. Znači, jedan pas koji je već 5 godina na toj lokaciji. O njemu brinu 3 komšinice, posebno jedna gospođa koja bukvalno njemu i ampulu i vodi računa o čišćenju od parazita i o ishrani. Znači, ona bukvalno svu tu negu pokriva o svom trošku. Kad je došao taj pas, naravno da je bilo komšija kojima je on smetao, međutim, ja sam krenula sa tom pričom da on nije pas koji skuplja čopor. On je zaista uvek bio u društvu sa jednom ženkicom i njih dvoje su kao bukvalno kao bračni par boravili na toj lokaciji. Nama su obijali kola bukvalno na dnevnom nivou. Ja sam sa svojih kola skidala brave. On je znao ko je u zgradi, ko dolazi, jednostavno on to osjeća. Kad se tu stacionirao i smirio, nama su obijanja kola prestala. Znači, to je prosto neverovatno. On oko te zgrade patrolira i to je njegova neka teritorija. Poznaje svakog stanara, pritom se radi o kuli koja ima 10 spratova i 10 međuspratova. I ljudi su kroz 5 godina konačno shvatili, on sad ima tamo i kućicu, i konačno su shvatili da ga ne teraju.
Mislim, jednostavno postoje takvi primjeri dobre prakse, ali potrebno je vreme i potreban je proces uopšte. Znači, mi moramo da shvatimo da psi moraju da budu na ulici. Program je takav da podrazumeva da se psi koji se obrade vrate na lokaciju sa koje su odneti, jer je jako bitno da dođe na tu lokaciju, jer su psi koje odnesete na drugu lokaciju uznemireni, ne poznaju tu teritoriju, dezorijentisani. I to vraćanje na lokaciju je jako bitno. Znači, to je nešto na čemu mi insistiramo, a smatramo da zoohigijena nije baš u punoj meri poštovala to vraćanje na lokaciju. Također, postoje neki problemi tipa kad psi laju pa se odnose. Mislim, pas je agresivan samo ako bez ikakvog razloga napada ljude i ujeda. Znači, nije agresivan ako laje, nije agresivan ako prođe pored vas ili tako. Jednostavno, psi su naučeni ulični da se uglavnom sklanjaju od ljudi. Jako je mali broj pasa koji će... I staratelji su i tu bitni da nazovu zoohigijenu kad dođe nova jedinka na tu teritoriju, da se odmah obradi, da se ne bi razmnožavali i ne bi uvećavao taj broj i da se jednostavno, ukoliko se uklapa u tu okolinu, da se pas vrati i da boravi tu. Dobro je što ste pomenuli primer iz vaše okoline. Kada ste spomenuli centar i rekli da u centru baš i nema toliko napuštenih pasa, ja sam se setio, postoji jedan veliki crno-beli pas za kojeg svi kažu to je onaj kuca koji zna na semafor, da gleda u semafor. Da, evo, Milena, vi sigurno znate o kojem psu se radi, pa da. On je jedan od onih poznatih novosadskih pasa. Ljubitelji pasa u Novom Sadu im daju imena. Neretko pas ima i po tri imena, pa onda jao, to je u stvari ovaj i tako. Bak je jedan od njih, on je u stvari, ajde tako da kažem, vlasnički, o njemu brine jedan gospodin koji je, nažalost, koliko ja znam, invalid. Tako da bak u stvari šeta po gradu, ali se vraća uveče kod njega, on ga hrani, brine o njemu, ali on je jedan od tih velikih pasa preko kojih možete u stvari videti da je ta veličina predrasuda. I ono što je po meni jako važno da se kaže i što mnogi naši sugrađani ne znaju, kada se priča o vraćanju pasa na lokacije, u novosadskom programu, novosadski program je CNR program, šta to znači? Znači da psi po programu imaju pravo da borave na ulici. Ne mogu svi biti smešteni u prihvatilište. I to je ona predrasuda. Kad god nešto pričamo, a zašto on je u prihvatilištu? Šta je CNR program? CNR program, da. CNR program podrazumeva da se pas uhvati, steriliše ili kastrira, vakciniše protiv besnila i nakon oporavka vrati na lokaciju ukoliko se proceni da je to pas koji je za vraćanje na lokaciju. E sad, to je znači jako važno da naši sugrađani shvate da ne mogu da očekuju da svi psi budu u prihvatilištu, jer to ne postoji prihvatilište nigde u svetu koje može da primi sve pse. Niti treba da budu svi. Niti treba svi da budu tamo, a kada se bude primenjivao taj sistem mera sveobuhvatno, to je jedino rešenje koje može da, znači, to je jedino što može da dovede do krajnjeg rešenja problema napuštenih, odnosno naših gradskih pasa. Kada ste pomenuli sada prihvatilište, mi smo dugo bili bez prihvatilišta. Evo, do 2014. je osnovana javno komunalno preduzeće zoohigijene i veterina Novi Sad. I tada smo dobili... Tada smo dobili prihvatilište. Da, pre toga je nadležnost imala JKP Čistoća. To je jedan užasni period koji je za nama. Oni su pse držali na deponi. Jako velik broj pasa je tamo nezakonito i ubijen i umro od raznih komplikacija itd. I to je u stvari vreme kad je udruženje SPANS osnovano, jer je u tom momentu toliko bilo alarmantno da nešto moralo da se uradi. Evo, ideja da se unapređenje ovih aktivnosti na neki način može finansirati putem konkursa Gradske uprave za zaštitu životne sredine. To je sada kada smo rekli da je na neki način dužnost grada da brine o svojim životinjama, finansira njihovu ishranu i sve ostalo. Međutim, ovdje bi došlo možda do saradnje grada i nevladinog sektora, odnosno udruženja građana,
Kako su vaša dosadašnja iskustva kada su projekti u pitanju, da li ste nekad konkurisali, verujete li u njihovu transparentnost, koliko ovo može biti dobro uopšte? Udruženje za zaštitu životinja Novi Sad Spas nikada, znači mi smo osnovani 2010. godine, mi do sada nikada nismo konkurisali ni na jedan projekat, znači ni na strani, ni na domaći. Zašto? Mi se finansiramo od donacija građana. Znači, od dobre volje naših sugrađana i ljudi koji prate naš rad i odlučili smo se da tako funkcionišemo. Funkcionišemo isključivo volonterski, znači svi imamo svoje poslove, fakultete, deca, porodicu i ostalo, kao i svi drugi naši sugrađani i radimo ovo u slobodno vreme koliko možemo i koliko smo u mogućnosti i to je to kako SPANS funkcioniše. Ja zaista o projektima ne bi mogla da govorim. Iz našeg iskustva. Kako su iskustva u vašem udruženju, Marijana? Moja organizacija se bavi omladinom i mladima i drugi segment je taj kojem ja pripadam i koji ja na neki način vodim je zaštita dobrobiti životinja. Do sada što se tiče zaštite dobrobiti životinja nismo konkurisali. Ovo sve što je urađeno je isto tako urađeno volonterski. Jedino se postavlja pitanje i mi smo to u inicijativi rekli da je jednostavno ta obuka jer bi bio verovatno potreban i neki materijal i tako dalje, da bi tu ipak bilo u redu da se nešto isfinansira iz nekog projekta, jer ne možemo da iz svog džepa vadimo i da štampamo možda neke liflete gde bi staratelje uputili koje su njihove obaveze i šta bi oni trebali da rade. Znači, mi možemo eventualno da idemo po mesnim zajednicama i da održimo volonterski te neke obuke zajedno sa zoohigijenom i sa njihovim veterinarima, ali što se svega ovoga tiče, to je sve potpuno volonterski i nije deo ni jednog projekta. Znači, sve organizacije koje su ovo potpisale nisu uopšte krenule u tu priču da bi konkurisali na projekte, nego jednostavno želimo da se nešto promeni i da napravimo jedan korak napred da bi se s jedne strane obezbedila dobrobit tim životinjama koje su na ulici, to su kućni ljubimci koji su napušteni, a s druge strane da obezbedimo i građanima neki mir i jednostavno da shvate da životinje moraju da budu na ulici, da ne postoji prihvatilište nije rešenje, znači psi i mace moraju da budu na ulici. Neke procene su da bi ukoliko bi idealni uslovi postojali u smislu da nije veliki priliv pasa i mačaka na ulici, da bi 5 do 10 godina problem mogao da se reši na ovaj način. Nažalost, lokalna samouprava nije jedina adresa koja ovo treba da rešava. Lokalna samouprava uglavnom rešava posledice. Preventiva je nešto što je jako bitno, ali jednostavno time se bavi Republička veterinarska inspekcija, znači napuštanjem pasa i mačaka, i kad dođe do situacije da je pas ili maca napuštena, stigla u zoohigijenu. Zoohigijena mora da podnese prijavu protiv tog vlasnika Republičkoj veterinarskoj inspekciji koja onda pokreće prekršajni postupak. Znači, zoohigijena nema tu ulogu da kažnjava nesavesne vlasnike. Ona može samo da podnese prijavu kao i svaki građanin i udruženje Republičkoj veterinarskoj inspekciji. Moje lično mišljenje, to nije ni malo popularno što ću izneti ovako, je dok se ne uvede obavezna sterilizacija i kastracija za sve vlasničke pse, znači postoji model ukoliko ne želite, plati se određena taksa, to je tako rešeno u inostranstvu, da se mi nećemo baš približiti problemu. Ova inicijativa je bukvalno jedan mali iskorak što mi na lokalu možemo da rešimo. Ono što bi bila glavna stvar koja bi morala da se reši su odgajivači kojih ima preko 3000, a registrovano ih je pri Ministarstvu za poljoprivredu svega 3. Znači, mi imamo 6 registrovanih odgajivačnica, od kojih su 2 sokolarske, 1 za ribice i 3 za pse. A u Kinološkom savezu ima preko 3000 registrovanih odgajivača. Znači, odgajivači bi morali da se dovedu u neki red, ta kućna legla da se svedu na minimum u smislu obavezne sterilizacije i kastracije
i da se to napuštanje konačno sankcioniše. Zato što imamo dosta primera da su prijavljivali i građani i aktivisti napuštanje, a da prekršeni postupci uopšte nisu pokretani od strane Republičke veterinarske inspekcije. Znači, ono što lokalna samouprava može je ono što ona u okviru svojih nadležnosti, to su ove odluke, i da kontroliše, mislim, i da kontroliše rad zoohigijenske službe. Znači, ono što je bitno da se na republičkom nivou zakonima reši. Jeste, jako je važna ta kontrola čipovanja koja izostaje. Znači, vi imate jako mnogo napuštenih pasa koji nemaju mikročip i vlasnik nije poznat. Kontrola čipovanja se ne sprovodi, životinje se ne čipuju, trebalo bi da se mikročipuju 60 dana, je li tako? Nakon rođenja i u odgajivačnicama... Pre prve vakcine, tačno 90. 90 dana, da, pre prve vakcine. I u odgajivačnicama, onom momentu kada štene izlazi iz legla, međutim, kod nas ta kontrola mnogo izostaje i vi ste vrlo često... I naše udruženje i građani koji naiđu na napuštenu životinju, vlasnik nje se u stvari ne zna. To je jedan aspekt rešavanja problema. Ono što bi možda moglo da vodi kao rešavanju na drugi način jeste da ovo što stanje koje sada imamo pokušamo da rešimo tako što ćemo udomiti napuštene životinje. Span se dosta bavio time i evo i postigli ste neke rezultate, dosta kuca i maca je našlo nove domove i nove vlasnike. Kako podstaći ljude da prihvate napuštene životinje? Kako ste vi to uspevali? Samo pričom, znači objašnjavanjem, razbijanjem predrasuda, pokazivanjem karaktera i onih životinja o kojima mi brinemo, onih koje srećemo, sve više vidimo ljude na ulici koji vode mešance, na povocima to ranije nije bio slučaj i ono što je nama jako drago je, pošto se nama mnogo ljudi obraća preko društvenih mreža i na mail, mnogi ljudi udome životinje direktno sa ulice i iako procenat udomljenja kod nas nije nešto drastično porastao, opet vidimo da je sve više udomljenih životinja i to nam je izuzetno drago i trudimo se da razbijamo predrasude i neke druge vrste. Jer imate ljude koji bi vrlo rado udomili životinju, ali samo štene. Kod nas se još uvek teško udomljavaju stariji psi, psi, invalidni psi, oni koji crni, to su onako neke predrasude, ljudi vide malo slatko štene i onda je, tu negde preovladava taj izgled. Mi uvek savjetujemo, dođite, upoznajte životinju, ne odgovara svaki karakter životinje vašem karakteru i nekako, vrlo često nam se desi, ljudi dođu da bi upoznali jednog psa, odu kući sa drugim. Tako da te stvari su važne i mislim da se pokreće svest i da se sve više ljudi senzibiliša, ali moramo i dalje raditi. Evo da ih pitamo. Gledalci, možete da se uključite večeras u otvoreni ekran. Dakle, govorimo o tome kako su napuštene životinje briga svih nas. Večeras su moje gošće Marijana Mutavčijeva iz udruženja HMM i Milena Brkljačić iz udruženja za zaštitu životinja Spans. Ukoliko imate neka pitanja, možete i da nas pozovite. Dakle, 021 522733 broj telefona putem kojeg možete da se javite i evo da, taj broj vidite i u donjem uglu ekrana. Dakle, očekujemo vaše pozive. Dok čekamo pitanja gledalaca, nastavit ćemo naš razgovor. Sada kada smo pomenuli građane, jasno je da oni različito razmišljaju i da različito tretiraju napuštene životinje. Te razlike u mišljenju donekle su i posljedice neobaveštenosti. Ko je najveći krivac za to? Pa najveći krivac za to je u stvari što mi decu od malena potpuno pogrešno vaspitavamo i idemo u istom smeru. Ja imam dva mala psa, jedan je od 4 kg, jedan je od 8 kg. Često mi se dešava da roditelji, kad idemo, šetamo, oni su uglavnom na kratkom povodcu, kad smo u gradu i gde je gužva, oni bukvalno uzmu dete i dignu ga u naručje. Znači, to su psi koji su potpuno i bezopasni i svojim izgledom ne izazivaju, pritom ja imam i malo dete, tako da imam dosta dobar odnos i sa decom i shvatam kako deca funkcionišu. Znači, mislim da je najveći problem u stvari
u tom vaspitanju od malena i fokus je uopšte generalno da se deci pobliže, da se deca jednostavno od malena senzibilišu i da poštuju svaki život, pa i život ljubimca i život svake životinje, ali životinje osjećaju i bol i patnju i strah i stres, tako da moramo da malo poredimo na tome i da se ne ophodimo prema njima kao prema stvarima, ali oni bukvalno osjećaju sve isto kao i mi, samo što se malo drugačije izražavaju u tim osjećanjima od nas, jer ne pričaju, ali vrlo dobro svojim nekim gestovima, pokretima i možemo sjajno da se razumemo. Naravno, očima najbolje. Pozivi gledalaca, halo, dobroveče. Halo, dobroveče, da li se čujemo? Halo. Izvolite, dobroveče. Halo. U programu ste, izvolite. Dobroveče, pa slabo se čuje. Halo. Ja vas čujem odlično, izvolite. Pa ne čujem ništa. Halo. Halo, čujem vas, izvolite, u programu ste. Pa kako, dosta sam čuo ovoga što je dao. Alo? Režija, molim vas, kolege. Ne čujem ništa, samo vas vidim na televiziji. Ja sam skroz utišao televizor. Alo? Molim kolege, alo? Molim kolege iz režije da reše ovaj problem. Očekujemo dalje uključenja 021-522-733. Linije su otvorene za vaše pozive. Dakle, nemojte utišati skroz televizor, ali nemojte ni ostaviti preglasno. Dakle, čekamo vaše pozive, uključite se, govorimo večeras o tome kako da rešimo probleme koji se tiču napuštenih životinja u Novom Sadu, pa ukoliko imate neki pitanja, javite se. Marijano, vi ste rekli vaše mišljenje kada sam upitao ko je krivac, Milena? Ima mnogo krivaca. Da. Mi kao udruženje, sad bih se nadovezala na ovo što je Marijana rekla, radimo edukacije dece u osnovnim školama. I stvarno smo prisustvovali raznim pričama i mogu reći da deca mnogo više osjećaju nego odrasli. I oni su ta kategorija na koju najviše može da se utiče. I bukvalno se dešava da u toku jednog časa vidiš promenu na njima i to je jako dobro. Treba pričati u medijima, mediji su ti koji treba da nam pomognu, da edukujemo. Ljudi treba da se obraćaju organizacijama za bilo koje pitanja, za bilo koju nedoumicu, vrlo rado ćemo odgovoriti i pomoći. Grad je takođe taj koji mora da insistira na edukaciji i uopšte i na nivou države bi trebalo mnogo više raditi na tome nego što je do sada urađeno. Čekamo i dalje vaše uključenja. Nadam se da ćemo ovaj put imati više sreće. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite, u programu ste. Dobroveče. Poštovanje, izvolite. Dobroveče. Kažite. Pa ja sam hteo da kažem povodom ovog vaše emisije da mi imamo velik problem u gradu sa tim psima lutalicama, a plus toga i ovi koji drže kerave u stanovima, to su dlake po hodnicima, na terasama, tu se mala deca igraju, možda proguta dlaku, pa plus laju kerave i tamo gore struže iznad glave, igraju se s njima, bacaju neke lopte i tako dalje. I to vama smeta jako? Ne znam ko je dozvolio njima da drže kerave u stanu, oni su stanove pretvorili u štenere. I to je, ne znam, to treba zabraniti. Njima drže, ko hoće drži kera, nek ide tamo, nek upi kuću, pa na dvorištu drži kera. Znam se gde se kera drži na dvorištu. A ja ne mogu da prođem od njega u stanu. Ulaja, on kaže, neće ništa. Razumeli smo vaš problem. To je problem. Razumeli smo vaš problem, da li imate neko pitanje? To je najbolje zabraniti, se drže kera u stanu. Vaše mišljenje, hvala vam, lepo što ste se uključili večeras. Problem vlasničkih pasa. Često čujemo ono, psu nije verovati šta ako ujede. Na kraju, evo, često se ispostavi da su u stvari vlasnički psi veći problem kada je sve to u pitanju nego napušteni psi. I molim vas da prokomentarišete i ovo što je gledalac rekao. Pa ovo je stvarno teško komentarisati zato što jednostavno gledalac se zalaže bukvalno za iskorenjavanje vrste i stanova. Mislim, to je jednostavno nemoguće. Znači, kućni ljubimci uživaju posebnu zaštitu. Znači, to nisu, oni su životinje za društvo. I to je jednostavno
nemoguće. Mislim, moramo se pomiriti sa tim da su psi i mačke neko ko ljudima služi za društvo i da ljudi vrlo rado provode svoje slobodno vreme sa kućnim ljubimcima. Znači, to nije nešto što je... Što treba zabraniti. Što treba zabraniti, jednostavno, mislim, i zakoni i podzakonski akti dozvoljavaju držanje kućnih ljubimaca. U svim zemljama sveta. I znači, ono što je ograničenje je jedino, znači, u našem gradu, što je i normalno, da se tim psima, to je s mačkama koje su u stanovima, nije ograničen broj, ali moramo voditi računa o njihovoj dobrobiti, znači, ograničenje je utoliko, znači, ukoliko možemo da im obezbedimo dobrobit u okviru tog stana, znači, u okviru našeg vremena, ne samo prostor, mislim, nije samo prostorno, nego i vremenski ograničeno, zahtevaju vreme. Ako bude ostalo vremena, komentarisat ćemo ovo opširnije, a sada ću ipak dati reč gledaocima, s obzirom na to da su nestrpljivi i da nas večeras zovu. Halo, dobro večer, da li imamo nekoga na liniji? Izvolite. Halo, dobro večer. Dobro večer, izvolite, u programu ste. Da vidim vaše dve gošće, ne vidim vaše dve gošće, da se njima obratim, ne vam. Kolege. Hoću njih dve da vidim. Evo, ja molim režiju da prebaci kare. Evo, vidite nas sve troje, izvolite. Da li to ni normalno? Da se kerovima i mačkama daje veća briga nego za ljude i za decu napušteno? Da li je normalno da se kerovi skupljaju? Tu se nekada, brate, imali smo... Šintere, pa se to znalo gde završao. Mislim da ste postavili dovoljno pitanja. Ja se zaista moram izviniti i prekinuti vas. Brinuti se o kerovima, mačkama, a ljude i ostaviti decu na ulici da kukumaču i da... Mislim da ste postavili dovoljno pitanja večeras i ja ću zamoliti moje gošće da vam i odgovore. Hvala vam što ste se uključili. Pa ovo je, mislim, ovo što smo sada čuli, čujemo vrlo često. Prvo ovo oko dece i nas koji pričamo o pravima životinja, o njihovoj dobrobiti, odnosno. Mi uvek kažemo zašto jedno isključuje drugo. Ako mi imamo toliko razvijenu empatiju prema živim bićima druge vrste, zamislite onda kako je osjećamo i prema ljudima. Druga stvar, postoje organizacije koje se bore sa tim stvarima. I one pričaju ovakvim emisijama o tome na čemu oni rade. Mislim da životinje nikada nisu niti će ugrožavati prava ni jednog deteta i bilo kog čoveka. Prema tome, ja na ovakve priče nemam odgovor. Pozivati na to da se nekad znalo šta je šinter i tako dalje, danas je ubistvo zdrave životinje krivično delo. Prema tome, komentare na, mislim, ovo je neko ko zaista ne osjeća apsolutno nikakvu empatiju i takvih naših sugrađana ima. I mi smo baš zato ovde da im objasnimo da životinje moraju biti na ulici i da je to naša stvarnost i da možemo zajedničkim snagama nešto da uradimo. Hvala vam za to novo uključenje. Halo, dobro večer, da li se čujemo? Dobro večer. Halo. Izvolite, u programu ste. Pa ja, nažalost, ne čujem opet. Dobro večer. Dobro večer. Ali vidi, te dve gospođe, nemojte kriti. Ako toliko štite životinje, meni su podali ovde, za ovde nisu preče od kerova. Treba da držimo kerove u stanovima, da pravimo štenećake od stanova. Potrebno da ih sramota što se i pojavi na televizoru. A nas niko ne, što držimo domaće životinje... Hvala vam lepo što ste se uključili večeras. Imamo probleme. Jasno nam je da imate probleme. Hvala vam što ste se uključili večeras i što ste, evo, konačno i uspjeli da čujete. Nadam se da ste čuti ili da ste čuli sve ono o čemu smo razgovarali večeras. Evo, ja zaista moram da postavim sada pitanje koliko često se vi susrećete sa reakcijama građana kao što su... reakcije ova tri gledalca koja su se večeras uključila u otvoreni ekran. Marijana. Svakodnevno. Evo, juče sam imala priliku, ušla sam u prodavnicu, jedan
stariji gospodin je gurao unuču u kolicima, dete je do godinu dana, mislim da još ni ne hoda. Ja sam ušla u prodavnicu bukvalno na blic i izašla sam i onda je on meni postavio pitanje da li ja svoje pse puštam na zelenu površinu. Pa rekao, puštam ih. Mislim, nisam očekivala, vrlo je onako gospodin, kako da vam kažem, i izgledom i tim nastupom nije izgledao kao neko od koga bih mogla bilo kakav napad da očekujem. Pritom je on otvarao kesicu grisina koju nije mogao da otvori. Nije znao unuča, to je hteo da da kesicu grisina, mislim grisine da jede. I onda me pitao da li on može onda svoje dete da pusti na tu zelenu površinu. Mi imamo površine za istračavanje, deca imaju igrališta na kojima se igraju. Mi zaista uvek apelujemo na sve vlasnike da budu odgovorni vlasnici, da sakupljaju izmet za svojim psima i da ne vode svoje pse na igrališta. Znači, to je jedan segment posla kojim se mi bavimo, znači, jer uvek se sve slomi na kičmi napuštenih pasa. I onda je meni onako, posle kad sam razmišljala o svemu tome, znači njemu smetaju psi, a ne zna da detetu od manje od godinu dana nije baš preporučljivo davati grisine koje nisu hrana koja je pogodna za bebu. Mislim, eto, to su problemi. Mi bukvalno ovde sad nailazimo na neki linč zato što zastupamo dobrobit životinja i mi se svakodnevno susrećemo i kad sam u šetnji sa svojim ljubimcima, a da ne kažem po portalima kad krenu, kad idu ta saopštenja i kad idu tekstovi u vezi sa ovime, sa čime se sve suočavamo. Pritom mi to sve volonterski radimo, radimo na dobrobit celog društva, znači ovo nije okrenuto samo ka životinjama, nego ka celoj zajednici. Evo da vidimo da li ćemo uspeti da dobijemo i neko pozitivno mišljenje, odnosno da li ovaj naš razgovor večeras možda kod nekog uspeo da izazove pozitivne emocije. Još jedno uključenje večeras. Halo, dobroveče, izvolite. Dobroveče, izvolite, u programu ste. Dobroveče, želim. Dobroveče i vama. Izvolite. U psihologiji postoji jedna reč, to je novi termin, i zove se ta reč glasi specizam. Kako ste rekli? Oprostite, nismo vas čuli. Specizam označava neetičko ponašanje ljudi, po kojem ljudi daju sebi za pravo da muče, porobljavaju, iskorištavaju, zloupotrebljavaju, zlostavljaju i ubijaju druge životinske vrste. Nastavite. Mi se samo bavimo kučićima i mačićima, a pritom ne vidimo gomilu životinja koje u stvari zlostavljamo svaki dan. Naprimer, čuvene svinje, krave i tako dalje. Ne shvatamo da jedanje mesa postajemo naslednici mnogovekovnog nasilja koje se prenosi kao kuća sa kolena na koleno. Dobro. Kažite, da li imate neko pitanje? Znam da sve dok čovek ubija i muči životinje i ljudi će biti ubijani i mučeni i da će biti zatvora, jer ubijanje, mučenje i sve ostalo se uči i iznutra i ispolja na nečem malom, na nečem spoljnom, na nečem nama naizgled nebitnom. Imate li pitanje? Društva koja se bavi zaštitom životinja se uglavnom fokusiraju na zaštitu pasa i mačaka, a u stvari to je jedna igra zakona u kojoj praktično postoje životinje koje su van zakona u smislu zaštite i postoje one koje su zaštićene. To je ista igra i sa ljudima. Izvinite, nismo vas najbolje razumeli i nemamo više vremena. Hvala vam lepo što ste se uključili večeras u emisiju Otvoreni ekran. Pokušat ću da sve ovo što ste rekli preformulišem ipak u pitanje. Bavimo se zaštitom pasa i mačaka, negde u odluci se spominju i ptice, odnosno hranjenje ptica.
a odluka je o držanju domaćih životinja. Mislim da je ovo veganski pristup, odnosno ovaj da je gledalac želeo da apeluje na to. Pa, ja samo moram da kažem da Spanska udruženje nije udruženje koje samo apeluje dobrobiti pasa i mačka. Mi se preko naše Facebook stranice, pošto tamo se najviše stvari dešava i najviše ljudi vas prati, pa smo jednostavno prinuđeni da na društvenim mrežama to radimo. Apelujemo i na dobrobit i drugih životinja. Protivnici smo nošenja krzna, protivnici smo koride, ukazujemo ljudima na prirodu svih živih bića. Znači, nije tačno da se bavimo samo dobrobiti i da pričamo samo o psima i mačkama. Međutim, večeras je to tema. Mislim, i to je jako važno i jasno mi je šta vaš gledalac hteo da kaže, ali eto, večeras smo se fokusirali na ovu inicijativu i pričali o gradskim i napuštenim psima u Novom Sadu. Biće prilike da razgovaramo i o ovome što je gledalac večeras spomenuo, tako da, dakle, večeras samo o napuštenim životinjama u Novom Sadu i evo stavili smo fokus na ono što se tiče odluke koja je sporna, a ovaj put su zaista najbrojniji psi i mace na ulicama grada i svi oni koji brinu o njima. Na samom smo kraju, tako da neće biti više uključenja, ali bih vas zamolio da još jednom izvedemo zaključak, odnosno poručimo našim sugrađanima i svima onima koji napuštene životinje svakodnevno sreću na ulici, šta je najvažnije, kako se obhoditi prema njima i kakav stav imati. Evo, Marijana, izvolite. Pa ovako, mi ćemo kao organizacije svakako raditi na dobrobiti životinja svih napuštenih na ulicama grada Novog Sada. Mi od gledalaca ne očekujemo, ne od gledalaca, nego od naših sugrađana, od onih koji vole, očekujemo da nam pomognu u tome, a od onih koji ne vole, očekujemo samo da se ponašaju u okviru zakona i drugih propisa, jer one su zaštićene na taj način i ništa više od toga. Znači, jednostavno, potpuno iluzorno očekivati od svakog da voli životinju, psa ili mačku i da brine o njoj, ali oni su zaštićeni nekim propisima i ograničeni smo u tom nekom ponašanju prema njima, tako da samo očekujemo da poštuju propise. Milena? Pa tako nešto kao što je Marijana rekla. Ja uvek kažem, ako ne želite da pomognete, nemojte odmagati i to je ono što je, i na taj način ćete im nekako pomoći. Pustite one koji žele time da se bave, koji to rade iz svoje ljubavi i u tome nema ništa pogrešno, a mi ćemo se truditi da toga bude u budućnosti i da bude bolje i za nas i za našu zajednicu. Ja vam želim uspeh u daljem radu. Iskreno se nadam da će sve ovo što ste predložili na kraju imati jedan pozitivan epilog zarad dobrobiti svih nas i onih koji razumeju, onih koji još uvijek, nažalost, nisu razumeli o čemu smo mi govorili večeras. Hvala vam što ste bile moje gošće. Izvolite, izvolite kratko samo. Da je jedan proces i da jednostavno je potrebno strpljenje od svih naših sugrađana, a mi ćemo vredno raditi da se dođe do konačnog rešenja, a naš cilj je da napuštenih pasa i mačaka ne bude na ulicama. Da budemo bolje društvo. Hvala vam još jednom. Vama, poštovani gledalci, hvala za posvećenu pažnju. Hvala što ste večeras učestvovali u emisiji Otvoreni ekran i vašim pozivima, bez obzira na mišljenje koje ste iznijeli. Hvala svakako i kolegama koje su realizovali ovu emisiju. Na programu smo sutra od 20:15. U studiju je moja koleginica Vesna Samardžija. Ja vas pozdravljam. Želim vam lako i prijetnu noć uz Kanal 9.